Milica Veselinović i Bilal Brajlović su se ovog jutra našli u njenom krevetu. Naime, oni su se sve vreme igrali ispod pokrivača. Iako su mislili da ih kamera ne snima, to se ipak nije desilo. Njih dvoje su se sve vreme mazili ispod pokrivača, a da li je bilo još nešto, procenite sami.